Здраво свима и добродошли на наш нови видео. О, Боже. Кринч. Шалим се. Данас имамо, како се каже, Bean Basil бомбон. Bean Basil, да. Они ружни бомбони со ружни окуси. Мам си има неких лепих, неких ружних. Вот имамо пар окуса, само што ево... Вау, знам фокусират. Ово е главно окус со неком језику. Не знам, ali mi smo našli na engleskom. Jes, evo sad ću vam ja pročitati, vidim samo. Hajde, koji, Imran će nam predstaviti koje mi okuse imamo. Evo ovako, imamo okuse, imamo prljava voda iz one veš mašine i ona čokoladna torta zarađena, to je jedna. Ne sviđam se nijednom. Drugi okus je onaj marshmallow. Dobro. Ili smrdljiva buba. Ona smrdi buba, tako. Onda, treći okus je one smrdljive čarape ili tutti frutti. Tu mogu pogledati da dobiješ tutti frutti. Hajde, na iznenađenje ćemo da vidimo. Hajde. Hajde. Eto, uglavnom shvatili ste da su užasni okusi. Možda ti pročitam što je najgori. Hoću. Mrtva riba. I hrana za pse. Pa ti vidi. Hajde, izgledajte ti prva ovu jednu. Evo ti. Hoćeš li naprijed da... Ovako moja izgleda. A moja izgleda ovako nešto koje zeleno. Možda znaš šta može biti? Zeleno, žuto. Ništa u komentarima, ovo zeleno je žuto. Žuto ko limun. Je žuto, možda znaš šta to može biti? Hajde, hajde, hoćemo. Ovo šta je to tvoje? Ovo nešto ovako. Eh, to ti može biti ili mrtva riba ili kokica. Prvo pa muško. A moje može biti, sad čekaj sam da vidim ovo... Pišite vam kako vam se sviđa osvjetljenje sa mojim novim ring lightom. Slina ili... Da se sviđa osvjetljenje, pišite u komentarima. Slina ili kruška. Hajde, dobro. Znači ti iš gori, prvi svakom slučaju što gori. Hajde. Meni kruška došla. Nešto lijepo, što si rekao da vam rukao? Kokica. Nije mi jedno. Meni kruška. Ne znam, ima okus. Me je šećer, bukvalno samo šećer, nima ništa posebno onako se ima. Sreća tvoja. Hoćeš robiti? Hoću. Rekla sam ona, nisam rekla. Imamo kese, da povraćam u njih. Hajde. Hajde. Hajde ti prvi. Ja prvi. Da, nije sad idem prva. Hajde ja ću ovo bijelo nešto. Baš bijelo. Sve to bijelo. Skroz je bijelo. A da, to može biti kokos ili pokvareno mlijeko. Ma divno, super, ma samo. A moje narančasto... Pokaži. Moje naranđasto može biti ono, kad povraćaš, oks povraća, povraćaš ti kotini. I može biti bresko. Tako da to nije toliko da što da spremim kesu. A šta je tebi? Šta je tebi? A nije bresko sigurno, mislim nije ni kokos. I pokvareno lijek. A jeste pokvareno lijek. Aj, puj, osjetim se dobiti. Nijeti. Kako povraćala od mirisa ovog muda? Ne volim ja ovdje ovako ružne okuse. Dalje. Evo ja ću nešto smeđe. Ljud, izgleda užasno. Ne znam, ja mislim da je uopst nešto psjećala hrane. Ja sjećam, ja sam ovo jednako mala. Evo ja ću ovu bijelu što stija od mala prije. Da idem na element iznenađenja u bijelu, skroz. Eko, što može biti? Vidjet ćeš, hajde. Hajde pogledat ćemo. Kokos. Aj, fuj, nemo. Meni je kokos, meni zato fina. Isto da jedem ranjevu hranu. Vidio, kokos. Ova moja može pruć, hvala Bog, pa sam ovo izabrao. Nismo to njelo vodi. Ovako, moja je sada ideja da ti meni izabereš jednu, a ja tebi da izaberem... Aj, ti jednu meni, ne može to. Aj, ti meni izaberi jednu. Još li se osjeti? Hajde zažmiri. Pa ne, izgledaj mi daj, nije bitno. Bitno je da izabereš šta s tebi, od prilike ne sviđa. Ovo je inače bijel, jo ne bi se čekaj. Čekajte da ja tu kao profesionalni film. Šalim se. Bijelo je sa žutim, ja ne znam koliko se vidi. Ljudi ne bi se. Evo se vidi. Bi. A ja sam njoj izabrao, pošto znam šta je. Ovo je crno.
crno. Skroz crno. I to sam vidio koliko se meni učinilo, možda jedne ili dvije, samo ti, hajde. Aj prvo, ti probaj, pa ću. Šta je? A da opći ga žačeš, nije loše. Meni... Mislim, možda je ružno, ne sam. A meni isto kafa. Isto ne s kafa. Jest, kafa. Znaš šta, neću ti reći šta je mogao biti, da ja probam. Ne znam, mam ful. Šta je tu na kraju bilo? Pokvarjeno jaje. A šta je ovo, Maja? Pa ne znam, koliko je kafa. Pa dobro, a šta ima još? Čokoladni puding. A moglo je biti cuk na hranu. Opet. Ništa, na koje? Hoćeš li opet da probamo jedno drugo, ono da biramo? Hoću. Hajde. Malo je to bolje. Imam ja sada koji ću tebi. Tačno znam bolje. Hajde. Pokažim. Evo, ovo će biti... Nije fake, nije fake. Nije fake, samo da još čupam, ja sam je našao. Evo ovaj će ići, nije. Evo ova naranđasta sa crvenim tačkicama. Evo može biti, jel brzk? Aha, brzk. Ja mislim da ješ brzk od sebe. Jule, on će dobiti bijelu s smeđim tačkicama. Pa sad to nam si tu dobio, tu popareno jaj. Nema veze, to nije bitno. Ti mene opet hoćeš da mučiš, nema veze. Aj, neko je na prva, da vidim reakciju. Šta je bilo? Bio povraća. Povraća sam malo. Šta je? Jel? Ne. Šta je reci? Povraćotina, jel? Pokvarena riba. Da, je. Isto ona neka u konzervi. Nije loš. Išaš ovako. Opet isto. Ne. Šta je? Fuj. Šta je? Fuj. Šta je? Šta je pokvareno jaj opet? Neka je... Ja mislim da smo mi sve probali, ali ja sam našla njemu jedan. Čekajte. Jesi ovaj je? Jesi? Jesam, sve sam probao. Ja mislim da ne trebaš. Čekajte, što ti još? Ja tu istresam. E, ova dva su šarena nam uzme. Ova dva šarena, da. E, ta nismo probao. Ne, ta, joj, evo ti šareni ovdje. Evo, kod palca. E. Ja, ovo izgleda ružno. Sam skuncu. Čekajte, da li vratim. Evo ga. Fokus. Šareno, ovo ima... Oba smo isto uzeli, zato što smo sve ostale probali. Ovo je... Šutaš, ajde. Hajde, dajmo. Evo ti, vidim što ovo može biti, samo da budem spreman. A šta je? Ovo može biti čokolada, ona rođendanska torta ili prljava voda iz one mašine za veš. U stvari za veš za suđe. To je još gori. Ne znam ja što je gori. Uvijek ne smije. Ne, još... Tiš vaš mašmašin. Dobio sam ređenansku tortu. Kafe, ludi vjetre. Iz tog onaj gummy babi. Mm-hmm. Kako se zove onaj? Evo ovo mi kupi. Bubblegum. Evo ovo mi kupi za ređena. A nemoj mi to što stida. ja ću ne liš izabrati. Ja. Što ne možeš tvoj evo, crna. Crna, opet crna druga sreća. Treća sreća. Isto ko sam ja drugu sreću, sad i ti tu. Nije loše, čim ga zvaćeš. Nije mogu sa. Mogu ja da ti zavjerim još jednu? Nije korona. Evo. Tebi zadnja, ti meni ćeš zabrati još jednu i ja mislim da je dosta. Zabrao mi naranđastu. Naranđastu, ja mislim. Ta, ova je najbezopasnija. Aha, ovo ona povrakčotina. Nije. Nego šta je? Tutti frutti. Dvije, sad ti rekla. Dvije zarijedom isti. Ja mogu ovu zelenu, šta kažeš? Bilo mi izabrala je... zelenu. Žuta! Dobro, žuta. Može. Hej. Mogu ja žuta. Da voga se naju. I ja sam zubila. Kruška. Izgubila sam opet izazovu. Ejo. Ja svakom izazovu izgubim. Ko
Idemo sljedeći. Kakav trik? Bimba, ja sam slučajno, namjerno. Namjerno, kao slučajno. Bim Basil, evo se presijam jer mala folija, ali ljuti. Da vidim. Ovo su ti, evo da pročitam, dva okusa od pet, a sljedeća tri ćete saznat u sljedećem videu. Imaš sirača, to je ko vrsta paprike. Imaš jalapeno, ili kako bi oni rekli, jalapeno. Jalapenos! A ova tri najjača, to je najljuča, ćete saznati u sljedećem videu. Već mi je dobro. A Nila još voli ljut? Ja ne. Pa, neću da me ubije nešto. No, znaš, ova zadnja ti je jedna od najljučijih paprika na svijetu. Eto. Pa ćemo da testiram usput Nilu koliko voli ljut. Lajkajte. Lajkajte video. Ako ste ovdje dogurali s nama, nadam se da smo vas usrećili, da ste se nasmijali uz nas. Lajkajte video, subscribeajte se, pišite nam komentare, čitamo komentare, odgovaramo na njih. I što još? I zapratite nas na Instagram profilima koji imate dole u opisu i na TikTok profilu Nila Djonko. Isto u opisu. Ljubimo vas sve i vidimo se sljedeći put.